네, 뭐 카카오만 얻는 거라 아직 뒤로 없이 나오고 지금 뭐 카카오가 떨어지게 돼서 Fantastično. Ja volim mirne, ostvarene ljude, Darko je jedan od njih. Darko je tačno znao šta hoće, šta neće. Odličan scenario. Opet meni je ponuđena uloga koju nisam do sada imao prilike da igram. Drago mi je da sam igrao posle dužeg vremena na Ekavici, da ljudi znaju da sam svojih prostora, da nisam iz Bosne. Drago mi je da sam odigrao ulogu u kojoj nema one, možda čak što kaže publika, neke moje prepoznatljive žovijalnosti i uglavnom me ljudi koriste za komedije i za komične uloge. Ovde igram jednog ozbiljnog čoveka, oca jedne ćerke invalida, samohranog oca, i drago mi je pre svega što je to čovek koji nosi mantiju, koji nosi jednu vrstu odore, uniforme, a opet je na strani progresivnih snaga i želi da se nešto promeni, da se pokrene u tom gradu. S obzirom da je nekako ovako film predstavlja bukvalno vreme u kome se sad trenutno nalazimo sa tim, da kažem, životnim standardom, prikazuje jednu varošicu, da li mislite da će možda pokrenuti baš te neke ideje i uopšte da li dokazuje film da ipak mi moramo sami da se na kraju krajeva brinemo sebi, da političari će uvek biti tu da nam nekako više odmažu nego što pomažu? Koliko god idola imali, kome se god klanjali, ko nam se god sviđa i želeli da budemo nešto što nismo, na kraju krajeva sami smo sebi svoj spomenik. Ako sami ne napredujemo i sami ne verujemo sebi, niko nam neće pomoći. Mi smo napravili film o dizanju spomenika čoveku koji se rodio kao crni dečak i umro kao bela žena. Mi u Srbiji želimo, jedni žele da budu Amerikanci, drugi žele da budu Rusi, a zaboravljamo da smo sami sebi svoj spomenik. Tako da mislim da će ovaj film nekome pomoći da shvati da useju svoje kljuse, što kaže. Sad jedno pitanje vezano za tu tehničku stranu. Koliko dugo je trajalo snimanje i kako vam je bilo u toj lokaciji? Da li su ti građani oko vas uživali zajedno sa vama? Kako da ne, obzirom da manje sredine po Srbiji stvarno umiru, gase se poslovi, ne rađa se dovoljno dece da bi se i škola održala i parohija nečija i tako dalje. Mi smo njima bili događaj vredan pažnje posljednjih i narednih 10 godina, tako da svi su bili divni prema nama, svi su bili predusretljivi. Kad smo snimali scene na ulicama, muzika po kafićima se gasila zato što nama treba tišina i tako dalje i tako dalje. Tako da ovom prilikom se zahvaljujem građanima Lozovika i Velike Plane, jer su oni u stvari pravi heroji ovog filma. Oni su bez ikakvih pomoćnih sredstava i bez ičega bili fantastični domaćini i omogućili svojim prisutom da se film snimi. Evo za vas lično, šta je za vas ostalo? Da li ćete glumiti nekam sledećem? Možete li mi kažete nešto o sledećim vašim projektima? Ja sad radim dva pozorišna projekta, jednu monodramu po tekstu i u režiji Duška Premovića i počinjem za koji dan u Jugoslovenskom dramskom da radim Klajsta u režiji Igora Torbice. Najavljena je nastavak serije Ono kao ljubav, na proleće bi to trebalo da radim. Imam neki par scenarija na čitanju, odlučit ću šta od toga da izaberem, pošto ne mogu sve da stignem, ipak klonirati se neću i tako.